Pozdrav prijatelji! Za danas smo vam pripremili čokoladnu tortu sa 2 fila. Za ovu tortu potrebni su nam sledeći sastojci: 16 jaja, 800 g šećera, 400 g mlevenih oraha, 400 g margarina, za fil crna i bela čokolada po 100 g, 80 g umućenog šlaga, za preliv 250 g crne čokolade. Izdvojimo 16 komada jaja koje ćemo odvojiti od belanaca i ubaciti ih u šerpu sa šećerom. Sipamo 320 g šećera i u njega dodajemo zumanca. Lajkujte, zapratite, podelite i komentarišite moj kanal. Hvala vam! Kada smo ubacili sva žumanca u šećer, sve to pomesamo varjacom. Smesu stavljamo na indukcionu ploču za kuvanje i na veoma tihoj vatri kuvamo žumanca i šećer. Kada su žumanca i šećer skuvani i postali gusti, šerpu skidamo sa vatre i pokrivamo je kuhinskom folijom kako ne bi uhvatila koricu. Dok se skuvani fil hladi, mi ćemo za to vreme samleti 400 g oraha i umutiti šlag. U posudu za mućenje dodajemo 80 g šlaga i 160 ml hladnog mleka. Sada prelazimo na pravljenje korice za tortu. U malo veću činiju za mućenje ubacimo prethodno odvojena belanca. Ova torta sadrži 2 korice, zato ubacujemo samo 8 belanaca i postepeno dodajemo 240 g šećera. U smesu sa belancima dodajemo i 1 kesicu vanilinog sećera. Zatim dodajemo 200 g mlevenih oraha i 2 kašike brašna. Mešamo bez uključivanja miksera, samo ručno promešati. U mokar pleh ubaciti papir za pečenje i preko njega naliti smesu za koricu koju smo prethodno pripremili. Naša korica spremna za pečenje. Stavljamo je u već zagrejanu na 200 stepeni rernu, ali prilikom stavljanja pleha unutra, temperaturu smanjujemo na 180 stepeni i pečemo je sledećih 15 minuta. Nakon 15 minuta korica je gotova. Zatim ubacujemo drugu koricu i pečemo na 180 stepeni, takođe 15 minuta. Dok se naše korice hlade, mi za to vreme pripremamo fil za našu čokoladnu tortu.
Umutimo 400 g margarina i u njega dodajemo već skuvana i ohlađena žumanca. U smesu dodajemo i još 80 g umućenog šlaga. Umućeni fil delimo na 2 dela. U jedan ćemo staviti otopljenu crnu čokoladu, a u drugi belu. U oba fila dodajemo po 100 g čokolade. Oba fila mutimo mikserom da se sadržaj sjedini i bude spreman za filovanje korica. Kada smo spremili filove, obe korice presecemo na pola, da bi ukupno dobili 4 dela. Korice prebacujemo u poslužavnik, na kome ćemo da formiramo tortu, i to tako što ćemo korice naslagati jednu na drugu, prethodno svaku premazanu drugom bojom fila, crnom pa belom. Pošto smo filovali korice i napravili tortu, krećemo sa otapanjem crne čokolade za završni premaz. U posudu za topljenje ubacimo 250 g crne čokolade i 6,5 kašike zejtina, da bi glazura bila sjajna. Kada je čokolada otopljena i tečna, pelivamo površinu torte. Potom ravnomerno razvlačimo otopljenu crnu čokoladu po površini torte. Odmah zatim, dok je čokolada još uvek topla, špricem nanosimo kose linije od bele čokolade i time dajemo interesantnu i neobičnu šaru koju prevlačenjem čačkalice sjedinjavamo i konačno dobijamo krajni izgled torte. Naša torta je spremna za posluženje. Do sledećeg videa uživajte u prelepim ukusima. Prijatno!